znam šta ja osjećam, šta osjeća on, tako da to neka ostane između nas, ne želim više da delim, ne želim da delim sa ovim debilima svoje mišljenje, smarat ću te dok sam živa, evo, smarat ću te dok sam živa, ima da me krtiš. Ja znam, on zna uvijek isto. Tako je, a šta ti znaš, došao si u reality, ne bi smuvao neku ribu da ostaneš do finala, ostaćeš malo sutra, nisi smuvao ni jednu, pali napolje. Dobro, smaraju više. Ja znam, ja on zna. Imaš neko drugo pitanje, nije problem. Zaista sam tako odlučila, ako možeš, tako. Ja mi komentarisali to, Maco, dobroveče. To pitanje koleginica je postavila zato što je vaš odnos vrlo turbulentan od samog početka i evo, samo ću dopuniti ovo što je... Ovo što je koleginica već rekla. Ti si više puta razgovarala sa nama, sećaš se, i rekla si kako nakon svega što je uradio više on ne postoji za tebe i mrtav je. Mislim, naravno, rečeno figurativno. Ono što mene zanima, Maco, i moju koleginicu, pitanje je zapravo gledoce, naravno, pre svega, pa samim tim i nas. Šta je to što te nagnalo da ponovo stupiš u komunikaciju te vrste sa njim, nakon što si rekla da više nikada to nećeš učiniti? Znači, ne, niko ti ne zamera, niko sad ne pita, ne znam šta, pitamo te konkretno zašto si odlučila da to učiniš. Ja znam, tako da, izvini, ne bih htela da odgovaram na to pitanje. Miki, ne treba mi je fokat. Fatalan, ne može žena da se odlučuje. Hoću da zadržim to za sebe, ako imaš neko drugo pitanje, ok, ne želim da se potežem. Samo da ti objasnim, sam trenutak, molim vas. Maco, samo da ti objasnim ono što se dogodi, nikako ne možeš da zadržiš za sebe. Pa dobro, dogodi se, vi to vidite, ali ja ne želim da odgovara na pitanje. Ono što vi vidite, vi komentarišete, ali ja hoću da neke stvari zadržim. U redu, onda hvala ti. Onda može Bora, pošto je drugi akter te priče, da prokomentariše isto pitanje upućeno. Dobro večer, Boro. Dobro večer, svima sreća Božićima koji slave mir Božiji i Hristos se rodi. Hristos se rodi, hvala. Želim se najlepše i vama gledocima, vama u studiji i upućanim. Pa, ja sam, kao što sam prošle nedelje odgovarao na pitanja, sve sam rekao i to je tako ispalo. Ja sam njoj rekao i kao što sam i sad ću da ponovim i vama, da ona meni prija kad mi nemamo neki prisan odnos, ja nju ovako gotivim i baš mi je ovako prija kao drugarica ovde i da se družimo, da se ne znamo kad nije ljubomorna, kad ne pravi neke scene. Ona je sinoć došla tu, ja sam i iskreno neću da lažem, zvao sam me dođi da pričamo se zezno, da se družim s nekim, ovaj mi je dosadno, sam spavao u rehabilitaciji, tasti sam bio dao krevet, jer nije imao momak gde da spava i ona je došla. Onda ste sve videli o čemu se radi. Ona želi, ona je meni rekla da ne želi da bude samo nikakav prijatelj, nego da želi da ima nešto više od toga i da je ona ljubomorna, ali da će da se ona promeni, da ne bude ljubomorna. Ja ne pravim nikakve ljubomorne scene njoj namerno, ja sam samo rekao njoj izađi iz kreveta zato što želim da ne bude posle priče kao, što znam, neko već rekao kao hoće da bude dobar s njom zato što je direktno nominovan pa da skuplja glasača. Sam joj rekao ne, izađi iz kreveta, idi u svoju sobu, pusti me, nemoj da ležiš pored mene. Ona je meni rekla ne, ja želim da budem pored tebe, plašim se da ne ispadneš. Mislim, ona je, kako da vam kažem, nije ona loša devojka, ja se volim s njom da se družim, volim da se dezam, ali pretjerano kad je ljubomorna meni to smeta, onda ona napravi tako neke scene gde ja kako se zove, imam takav temperament, videli ste kako sam odreagovao, naravno ja sam se njoj bio izvinio i ne želim, rekao sam joj, nasamo smo pričali, da li juče ili preključe, ne mogu tačno se setim kad je bilo na juče, rekao sam joj, ajde da igramo zajedno, ide Božić i badnje večer da se pomirimo, ne želim da budem, nisakim ovde ne želim da se svađam, ponajmanje sa tobom. I ona je pristala i prihvatila je to. Eto, šta mogu da vam kažem, to je sve bilo zbog toga. I eto, ne znam šta da ću vam odgovoriti. U redu, hvala ti Boro što si pojasnio, bez obzira što nismo čuli Macinu strane priče.